Penso stavo su ti se vidi i rumeni lo dobre ovako znači kad narastu dlaki u šunku to mi je žuži jelinek rekla jedno godine onda je najbolje koristiti head and shoulders onda ga namažete svi lupama da se lijepo zavuče i onda uzmete onu izolacijsku traku ne trakicu za depilaciju nego izolacijsku ono s čim ženu šutkaš obično znaš i onda samo povučeš ali moraš jako brzo ili da to napravi najbolja prijateljica recimo meni je to radio jako i moram priznat da ima jake rukice miškec je njena djeva. Danas smo se malo ljubili, seksali, gledali smo, notebook smo gledali, bila je tužna, plaku se na kraju i ja baš sam mene. Ko mi brira, jel? Dobro, dosta ove što radim. Nikad se nisam seksu s Jakom, zašto mi Jakom ne da. Eto, to je jasno. Kraj priče, kraj snimanja. Ovo je meni propušao. Dobro, dosta, Isuse. Zaljubio se se ono ovali attach girlfriend. Kako bi da me stoka majko nje. Onako se pa nađi je na pejdu. Da. A dođi, Micek. Micek, dođi. Da ti nešto šapnem. Dođi, jebote. Pa neću ti ništa, ajde. Ti ga tako pak da ćeš mi pjevat kinesku nacionalnu himnu. Na mandarinskom. I onda bomo jeli mandarine. Breskve, jer ja jako prevolim breskve. Breskve su mi tak cakani. Ček, ti što ovo staviti na Facebook? Jebo, pas, dosta. Pa neću, Bog te. Da to staviti na Facebook, da to uđima jako puno. Gledaj, najte si taj balans, Sara. Znam judo, jiu-jitsu, kickboxing style i... 10. Nemoj da me zajebavaš priču šutiranja. Halo, ja sam ovdje bitna. Jednu sam gostovala u Opri. I bilo je totalno ludo. Prvo je bio je sam Tom Cruise i onda je prvo skakao idiot po kauču, onda je skakao po meni. To mi se više svidjelo. A onda je opet skakao po kauču. Ona kurva Opra nije dobila malo hollywoodskog kurca. To je jebe, glupa je, crna je. Mislim da je židovka ili nešto? Ne, apsolutno ne. I Dobro, fakat dosta sad. Ovo bljesko u govor mi ulazi u oči. Dobro, dosta, Isuse.